i subscribe, to će biti gosti, sutra dolaze gosti, neverovatni gosti sutra dolaze. E, samo objavio sam TikTok, ljudi moji, samo da vidim koliko mi TikTok ima pregleda. 1800. A, joj, 1800 pregleda. Neš jače. Mora više, čovječ, što ovako malo pregleda. Dobro, možda se boosta kasnije. Ne znam, TikTok algoritam. Mihajlo Živković, hvala na Skype. Ajmo, braću, ko se subscribe da bi je pozdrav. Da vidimo šta je Nedim rekao za brata Simija. Obavezno pišite komentare da li se sve lepo čuje. Hvala na 7000 lajkova. Ma pun kurac para, razumiješ, zato što je bio prosijak na ulici, ono ovo tamo vamo. Brate moj, ja ne mogu da stavim tudi za to plus, ali to nije njegov stream. To je kakav je on privat, brate, razumiješ? Tako da... Ne razumiješ, a dobro, ovdje ne priča za mene, neću to da slušam. Mislim... Nema tu plusa, brate. Ja ovo ocenujem za sebe da sutra, za sad kasnije mogu zbrojim pluseve. Znači on je stavlja neke pluseve i minuse. Svima je stavio pluseve i meni je stavio plus. Ajde vidimo ljudi dalje. I minuse i da vidim koga ću da odabere. E se čuje dobro ljudi sve, pišite komentare. Simi, ja moram da istražim, brate. Simi, ne čuje se, pojačaj ga malo. I se čuje ljudi moji? Istražim. Pa čuje se, a? Odlično sve. Ja mislim da se čuje ljudi moji. Slabo se čuje. Ne, seri da se ne čuje. Kako ne čujete ljudi moji? Ne mogu da pojačam više. Da zbrojim pluseve i minuse i da vidim koga ću da odabere. E, Simi, brate. Simi, ja moram da istražim, brate. Ne znam šta radi. Čuje se, da. Simi, mislim da je hladno mazno... Čekaj, na čemu on streama? Na čemu to, je li tako? Jes, evo ga. Evo šta upravo radi. Da. Omegle, brate. Ja mislim da je Simi maznao content... content... mislim da je maznao content nuliju. Zamisli ti to. Moguće je da streamer... Da neki streamer kao Nedim, koji realno, ono, stvarno je dobar, da tako nešto kaže, brate. Simi maznao content nuliju, a ja prvi streamovo Omegle na Balkanu. Ljudi, da li se neko seća streama 2018. godine? Kad Nuni nije postojao na mapi. Ja poštujem Nunija kao streamera. Mnogo dobar streamer Nuni. Zanimljive. Ima dobre fore. Pljuje po sobi. Dobro, to se malo zjebam. Ima i loše fore, ima i dobre. Kao i ja. Nekome se sviđa neka fora, nekom ne. Ja streamo 2018. Nuni tad nije postojao na mapi. I on kaže, mislim da mu je ukrao content. Kojim slučajem da ja nikad nisam streamao Omegle, da sam počeo sad i da sam vidio od Nunije da streamao Omegle. Lupam, da se to i desilo. Kakve to ima veze, brate? Da se to čak i desilo, naravno nije, znate već. Od 2018 sam streamao. Ja ne znam šta je lik izvalio. Šta ja sad kažem, Nedime, ti kopiraš... Muđu je prvi streamovo GTA 5. Možda i on prvi, ali kopiraš ga, razume. Nemoš, baš idiotski, rekao, stvarno, idiotski. Ovo je, znači, disrespect za Nedima, opasan. Jer fazom, brate, ponaša se ono budalasto, radi taj Omegle i tu... Ponaša se budalasto. Pa ja bolje da ne pokažem kako se Nedim ponašao pre dve godine sa Vanimijem u onoj kući, Team Lens. Kako se on ponašao, to je strašno, ja ne znam. Ovo su fore, ej alo bidi bovu na spavanje. Ceo Balkan zna fore. I svi gotive. Neko čak i ne gotivi. Ponaša se budalasto, znaš. A Nuni kad se dere vrišti, onda znaš. To je super. Vidiš, ovo mi se ne sviđa ovako razmišljanje streamera. Kad onako... Iz očiju mu sija sumpor. Čekaj, je li svaki stream Omegle, brate, fazon? Dobro, TikTok, Omegle. Omegle. Pivo mora, ljudi, roknemo. Fakat ga ne gledam, ne, da ne mislite, Fakat ga ne gledam? Ko guh one, ona priča sa guhom? Fakat ga ne gledam. Ajde da vidimo da li me ne gleda. Pogledat stream. Fakat ne gledam, evo vidim. Dobro, ovdje nije dole gledao. Ite, nijem skoro nijedan live pregledan. Nijem ništa protiv. Pogledam 24 sata stream, fakat ga ne gledam. Pogledam 24 sata stream, pogledam drugi 24 sata stream. Pogledam ko ti je tata stream, crvena linija. Simi, pogledao i ovaj stream, možda i ovaj gleda. Pozdrav Nedime, fakat me ne gledaš. Moj život je, da li si živ? Crvena linija. Znači, ne volim streamere koji su ufurani, koji misle da su bogovi. Kao, fakat ga ne gledam. Gleda svaki peti stream. Zna sve fore. Ode u trafiku, govori na spavanje. Znaš, nemaš tako. Momka, fakat, ne gledam live-ove uopšte. Uopšte ne gleda live-ove. Nijedan live pregledam. Nijem ništa proti momka, fakat. Ne gledam live-ove uopšte. Večeras smaram za lajkove. Pogledam live.
Dobro, ne gleda svaki stream, okej, okay. Ali brate, nema što reći, to je malo loše. Pa evo vidite, nisam ja lajko. Ne treba lagati. Pogledao, bukvalno. Zato moram da ga istražim, moram da vidim što radi, brate. Al mi je izlije? Moram da istražim, on ne zna ništa o meni. E to ti je ono ko Guh kad je rekao. Ne zna, oni su, znaš, on je bog, on nema vremena. On ti streamuje, ide na sastanke, jede biftek, daje, brate, mrzim tu priču, to mi je najgora priča od svih streamera. Kad se prave da ne znaju ništa. Sve znaš. Ti koji se prave da ne znaju ništa, ti te najviše znaju. Idemo dalje. Eto, njegov live vidim da radi Omegle, ono, znam u podsvijesti nekako, znam da radi Omegle, brate. Humanitarni stream, GG, svaka čast. Međutim, on radi... Kocku. On radi, brate, i kocku, vidiš. Znači, on radi i kocku. E sad, jedna stvar, brate, kod Simija. Fakat nemam ništa protiv lika. Evo vidite i sami, brate, da nisam bukvalno pogledao, brate, ni jedan stream. Znači, apsolutno me boli tuki za lik. Viš ovo. Opet, ovo mu nije trebalo. Znači, samo da je rekao Simi, brate, nije mi nešto tvoj streamovi. Ne znam, brate, znaš, ono... Nisi za streamera godine, ali si okej. Okay. Ja bi poštovao to. Ne bi uopšte radio sad reakciju. Ali kad neko kaže boli me tuki. Kad neko kaže boli me kao. Ništa ne zna kao boli ga tuki kao. Ni za jednog streamera nije rekao boli me tuki samo za mene. Pa to je loše, brate. To je baš ono disrespect. Umjesto da kaže svaka čast za streamovanje ovo ono. Ništa. Brate, da nisam bukvalno pogledao, brate, ni jedan stream, znači apsolutno me boli tuki za... Nemojte ga hejtovati ljudi, samo ja radim reakciju, brate, nema potrebe sad, ali loše ovo radio. Moraš shvatiti da je lik iskren pravo, kaže ne gleda streamove svaki peti pogledan, ali to je iskrenost. Brate, da nisam bukvalno pogledao, brate, ni jedan stream, znači apsolutno me boli tuki za lika. Eto. Plus sam mu dao zato što streama na YouTube-u, to je stvarno veliki plus. 4200 ljudi ga gleda trenutno, realno nije mala stvar, ali... Mislim da je mazno, brate, content nuniju. Jer Omegle je ono kontaž, brate... Upravo je, realno upravo je. Nuni je počeo prvi da streama konta Yomi TV. Jebi ga, Nedime, brate, pa morao sam maznuti čoveku. Ne znam, brate. Omegle je realno, brate. Ja znam da je Simi davno snimao Omegle. E, viš ovo! Ja znam da je Simi davno snimao Omegle. Ali ipak si mu uzu content. Ja sam davno vozio golfa i Nuniju kupio golfa. I ja sam opet kupio golfa i ja kopiram Nunija za golfa. Ne razumijem pointu što on... On zna šta priča. Čekaj, ja sam premot. Kako sam glup, jebo mamu. Koja minuta je ljudi bila? Jel zna neko? A sam glup, koja minuta je bila? No nije imao. Jebi ga, ljudi moji. Moje mišljenje, znači šta će drugi misliti, apsolutno. To znam, tada sam gledao. Tada mi je bilo štiri. Hvala puno, Aleksa Pantić. Ma nije, ma zajebi njih sve. Ma brate, opušteno, hoću da nemam reakciju, šta ima veze. Hvala puno na 2 evra. Opet, zapam što vam kažem. Ja ovo pišem zbog sebe, da znam zbog sebe ocijent ko mi je dobar, ko mi nije. Ja ga ne poštujem, znači da ću mu vidjeti zato što je iskreno po meni krađa kontenta streama Tomegle, poslije Nunija, bilo ko da to radi, iskreno je meni krađa kontenta. Ja se nadam da on trola. Ja se nadam, ja želim da... Nuni, da ovaj Nedim kaže da trole. Ovaj ne mogu se da on ovo stvarno misli. Moje mišljenje, znači šta će drugi misliti, apsolutno me ne interesuje, ja to u svojoj glavi razmišljam. On je u svojoj to glavi razmišljao. Naglas, razmišljam naglas. To, kocka mi je isto, brate, loš content, tako da tu ima još jedan minus od mene, brate, i to je to fakt. Kocka, loš content, ja se sećam se davno, Nedim je streamovao za neki kockarski sajt klip. 100%. Ne znam da li se sećate. Nedim kutije neke otvaro CSGO. I to je kocka. Nedim otvara kutije. Ali otvaro i neke druge sajtove promoviso. Smiješno zvuči ovaj text to speech.
Ništa, ajde da još nešto otvorimo i da batali, brate, ja ću u suprotnom citavu noć kockati i potrošit ću ove pare što sam dobio. Njemu da se javi Gandum da mu ponudi, znaš koje pare i on bi kocka. Kaže, nije to kocka. A nije svinja, nego je dicko svinje. Mislim, ne razumem. I nije ovo jedini klip. Sećam se davno, Nedim je snimio klip otvara CSGO kutije na nekom sajtu. I to je kocka. Tako da, ja, okej, poštojem. Ne kažem da je kocka dobar kontent, da je sad to ne znam šta. Ali, brate... Čekaj, ostalo mi sve okej, brate. Streama na YouTube-u, tako da to mi je plus. Kontent, dva minusa, iskreno. Znači, ja jedini dobijem od svih streamera, ja dobijem dva minusa. I ovo je mene ljudi jako pogodilo. Ovo je mene jako pogodilo, ljudi moji. Od Nedima, najboljeg streamera, ja dobijem dva minusa. Ale, sajde. I to je to. Mislim da bi trebalo da si mi iskonta nešto svoje originalno, brate. Trola, 100%. Ja sam se napalio, trola. Mislim, on će se izvući da on trola, ne trola. Ili je glup, ili trola. Nešto od ta dva. Trebalo bi samo nešto svoje originalno, brate, da smisli, to je to. Trola, mora da moje trola. Moje mišljenje. Nemoguće da ne trola. Ako ne trola, onda je stvarno mnogo glup, majke mi. Opet, kažem, ovo ja zbog sebe pišem. E sada, dalje, šta još imamo da ocijenimo? To je to u biti, znači Vanimi plus 1, Muđa plus, Guf plus... Dobro. Eurodromex plus 1, znači ovo svi sa jednim plusem. Vista ima 2 plusa, Nun ima 2 plusa. Izlazimo, a? U temze sam kod Nunija. A svi kockaju, brati, Nuni, Guh i svi. A nema veze, znači on je ovdje stvarno ono... Ja ne znam, baš me mrzio ligu, brate. 100%. Nema veze. Ništa ljudi, idemo dalje, hoćemo li da gledamo auta? Braćo moj, još 20...